Pozdrav ljudi. Jeste šta ima? Ja sam evo u Novom Sadu. Čekam neki utovar, ali izgleda od toga nema ništa. Druga noć je pred nama. Sinoć sam otišao u metro, nakupao sam se, znači, slatkiša, sokova, hlebova, čajne, kao da sam znao, znači, da će danas da bude veselo. Trebao sam da tovarim, nalog mi je poslat, neću tovariti, i večeras ostajem da spavam, a ovo ovdje što vidite, to me je juče roknula stanica. Od kamiona u glavu zamami, oko ne izbiti. Tako da, ljudi moji, sinoć sam gledao Žikinu dinastiju, oplakao sam malo tako. Možda nam rekao više. Mislim, ovaj vlog kasno i počinjem ga iz Novog Sada, odnosno sam ga počeo kad se krenuo. Pa da sad stavimo 3 dana vloga sa ture. A dobro što sam kratko istovario sam u Ljubovi drva. Istovario sam drva u Zrenjanu juče ujutru. Ropila me sranca tad i došao sam vamo u Novi Sad da čekam utovar po nalogu koji je trebao da bude aktivan. Ja sam došao, a naloga nije bilo, čekao sam juče, rekao da će biti za ujutru, čekao sam jutros, nema naloga, tako da ću ostati za ujutru. Jer se ta rola poručuje danas za sutra, ne može danas za danas, tako da ljudi, mašinerija. Dobro nekako. Imam i anonimusa. Poslije ću možda izađen da obiđemo malo samo kamion, kao traktur. Pošto je nije room tour, nego traktur. Da malo obiđemo kamion, stranice, da vam pokažem kakve su aluminijumske. Koliko su teške, da vam pokažem šta sam stavio, šta ima, kako izgleda kamion i tako. A ovi ljudi ostali neke tovare šta ih bija, imaju naloge, samo šaj špataju. Iako sam ja pre svih njih došao. Tako je u ovom poslu, treba da se mulimo, to je deo posla ljudima. Ne znam šta bi vam više rekao. Ovo ću vidjeti da vjerojatno izeditovati na telefon, pošto mi je nekako najlakše, lakše mi je nego na kompjuter. Na kompjuter ono nekih 100 ljavola imamo, da samo ubaciš snimak, sastaviš 5 snimaka, 3, 4, 2, 3 snimke, da vidim. Tako da, to ću izeditovati na telefon večeras, pola vloga će biti šta ima veze. Do duše snimit ću ja sutra drugi deo vloga, kad budem tovario i kad budem krenuo kući. I kad budem iz tovaru, tako da vjerovatno će biti zanimljiv učić, ali ne vidim, tako je kako je sad, vidjet ćemo se ljudi, pozdrav. Pozdrav ljudi, evo nas, još smo tu, firma Promist, je, danas sam malo bio dokon, pa sam radio ove mišalinke, gore stavio da se sijaju. Gabaritima ovim rogovima, kome je žute lampe. Stegu ove na retrovizorima, lepo. Ovo ćemo da tovarimo ako volimo.
can be automatic. Ora gli abbiamo detto che Sam ga vezio, ne znam. Novi dani, novu na faku. Oh, ljudi, moja kompozicija. I ovako je ljudi. Imate nešto, pitajte, pitajte u komentarima, dobro, ja ću odgovoriti koliko mogu. Sada vam kažem. Nešto zove, ove dole žute lampe sam skoro ugradio. Mora da budu kao magarinke žute. Sad ovo od kamere se ne vidi lijepo. Prvo da očisti malo. Sad je možda malo bolje kad sam očistio ekran, a? E, ljudi moji. Da vam kažem. Dođi moga kamiona. 43. 97. godište, moja godina. 6 godina je već kod nas. Ovo je zadnjih godina i pola, kako da jeste ove gabarite, zadnjih mišelinci, žute folije, ove dole lampe, zavese na CDS, ove dole što ima ispod farova. Sad prelazim na žut, na žutu boju naprijed, sklanjam belu, prelazim na žutu. To je onaj grčki fazon, sve naprijed da bude žuto. E, žuto, naravno da sta. Sad se ja ne vidim nešto, Bog zna, vidim se. Ljudi, nemam šta više da kažem, uvijek se vidimo. Ranom zorom ću da ustanem, da vidim ali od tog utovara šta. Ako ne, ja vraćam se kući prazno. Tako da, vidjet ćemo jebiga. I snimit ću ujutro malo. Kad otvaram kamion, kad raspremam, kad tovari se, to ću snimat zadnjom kamerom, ovo se svi snimam sad pred njom. I tako, snimit ću malo utovar, istovar, ako se budem setio sutra da snimim, ako budem. Ne znam što vam. Hoću li sutra stići da istovarim, no nadam se ako je natovarim rano da ću stići da istovarim. Ako natovarim tipa, uđen tipa u 7 sati na utovar, utovar ću sigurno do 8 do pola 9 da krenem. Ja sam tamo pola 10, pola 11, pola 12, pola 1, pola 2, pola 3. Ja sam u pola 3 tamo na istovaru. A svaka hladnjača radi do 4. Tako da ako Bog da ću stići. Još neću stajati, imam sad vožnje Boga Oca, zašto sam napravio 2 dana s pauze, po. Imam sigurno 20 nešto sati pauze. Samo sam menio trake, a jučer sam prešao samo kilometar sa trakom koju sam stavio u jedan. Tako da. Pauze imam koliko ću. Sutra krenem. To je to, gledam. Dobro ljudi, ništa. Do večera se to, ako se bude desilo posle da idem u šetnju malo ili s ovom jedan kolega iz Bijelog polja, pozdrav za njega, Miško Slavković, ako se desi da me zove, da idemo na piće, pošto i on ovdje tovari neko brašno za Crnu Goru ili za Albaniju, ne znam tako.
desi da me zovne, snimit ću malo odlazak do tamo, ako bude te onda snimim malo njega i tako. Biće nešto, biće. Ako ne bude u klipu, znači nisam nigdje išao, sam sam kabin, gledao serije, igre, igrice i smarno se. Pozdrav ljudi, čao!